Današnju informativnu emisiju Televizije 3M počinjemo informacijom da je predsjednik opštine Ube prepodnevnim satima uručio set računara i računarske opreme komunalno-javnom preduzeću Đunis. Ovo je samo nastavak donacije koje je Comtrade započeo pre dva meseca u Ubskoj lokalnoj samoupravi, rekao je predsjednik Glišić i dodao. Pa evo da ne bude da smo rekli, a da se to dalje nije razvilo u ono što smo dogovorili, što smo obećali, isporuka opreme koju je Comtrade dogovorio sa opštinom Ubu, nekoliko faza se nastavlja, jedna je bila ona svečana, kada su ljudi iz Comtrade to doneli, bilo je još nešto između što je pristizalo, evo sada nešto veći kontingent, ali svakako ne i poslednji, u danima pred nama, tokom januara ili februara meseca, stići će sve ono što je nama neophodno, dakle sasvim sigurno oprema u vrednosti od par miliona dinara, hajde tako da cenimo do kraja čitavog ovog našeg aranžmana i naš cilj je da se svi korisnici budžeta, odnosno sva javna preduzeća, sav javni sektor potpuno opremi i da bude potpuno spreman da sve ono što su neki moderni zahtevi, sve ono što donosi neko vreme koje dolazi, da mogu da ispune i da idu korak sa tim vremenom. Dakle, ovo smo želeli da zabeležimo, prosto da ljudi ne misle, napravili su jedan događaj, prezentaciju, podelili, ne znam, par računara i ništa od toga. Evo, ovo je nova isporuka i trudit ćemo se da zabeležimo svaku sledeću kako bi ljudi videli da smo zaista dogovorili jednu ozbiljnu donaciju s jednom ozbiljnom firmom koja hoće na ozbiljan pravi način da nas spremi za ono što mi želimo da budemo, to je da budemo, dakle, moderna opština koja će biti pravi i pun servis građana. Ovih pet računara i dva štampača koje idu za sada u Đunis upotpunit ćemo i sa još nešto opreme koje je već ovde u opštini koja je pristigla i koju ćemo verovatno opredeliti i ka domu zdravlja, nešto i ka onima kojima je zaista neophodno, koji imaju tu neku najurgentniju potrebu da im je neophodan računar ili štampač ili bilo šta iz asortimana firme Comtrade, ali ono što hoću da istaknem je da će sve javne ustanove i čitav javni sektor, samim tim dakle i lokalna samouprava, biti opremljeni u skladu sa svojim zahtevima i mislim da će kompanija Comtrade zaista izaći u susret svakom od tih zahteva, tako smo bar dogovorili. Oglasio se kratko i direktor komunalno-javnog preduzeća Đunis Zoran Sitarica. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem predsedniku opštine Darku Glišiću i kompaniji Comtrade koja nam je poklonila ovih pet računara i dva štampača koji su nam u ovom momentu neophodni. Ja smo upravo bili u jednoj fazi reorganizacije i rekonstrukcije kancelarija i u fazi nabavke nove opreme, tako da je u pravo vreme ova donacija stigla i mislim da ćemo sa novom opremom koja nam je danas poklonjena i donirana uspeti da neke svoje zadatke obavimo kvalitetnije i bolje na zadovoljstvo svih zaposlenih u Đunisu. Beležimo i aktivnosti Kancelarije za socijalna davanja u dodeli ogreva svojim korisnicima. Koordinator Mirjana Jevrice kratko obratila prisutnima. Kancelarija za pomoć socijalno ugroženom stanovništvu opštine Ub, Srbija u ritmu Evrope, je danas organizovala drugu podelu ogreva. Ova podela ogreva je izvedena zahvaljujući predsedniku opštine Darku Glišić u saradnji sa pekarom Gajić Gaja. U ovoj podeli ogreva planirano je 8 porodica, dakle najugroženiji koje su evidentirane kod nas na spisku. Do nove godine, odnosno do kraja meseca decembra, planirana je i treća dodela ogreva, koja će takođe biti izvedena zahvaljujući našoj kancelariji. Ono što bih želela još da najavim vezano za dalji rad naše kancelarije jeste novogodišnji humanitarni koncert koji će biti izveden dva dana, dakle 28. decembra sa početkom u 6 časova i 30. decembra sa početkom takođe u 6 časova u sali Doma kulture Ubu. Ulaznica je, kao što smo već rekli, 100 dinara i pozivamo sve ljude dobre volje da učestvuju na ovom humanitarnom koncertu i da pomognu, jer će sav prihod biti namenjen za kupovinu zimske obuće i odeće deci koje je to najpotrebnije. Što se tiče ogreva, imamo trenutno u evidenciji negde oko 300 porodica, s tim što smo u prvoj podeli oko 25 porodica već snabdeli ogrevom i sada ovih 8 i nadamo se da ćemo sa sledećom podelom ogreva još 20-ak, možda i 30 porodica, dakle do kraja ove godine. Danijela Đorđević iz Dokmira, živite Ljuba, momentalno, živim sa četvoro dece i htela sam da se zahvalim svima koji pomažu nama, koji nemamo, koji smo jako ugroženi.
Sličnih akcija, da podsjetimo, bit će još do kraja najhladnije godišnjeg doba u 2012. i 2013. godini.